Koke, molim te, nazovi me, molim. Ne pada mi na pamet, sad tek Slušaj neću. te, Kokaro, slušaj me dobro. Jel me slušaš? Ajde sad slušaj, potrošit ću ovo malo kredita. Pa baš me Možemo briga. se prcati. Nekad. Nikad više. Nikad. Nismo nikad, kako možda kažeš nikad više. Što, smrditi iz pizde pitati matena? Pa, ne znam, ti nemaš pojma da me smrdio miriše. Slušaj, ko bilo jedna. Mogu da ti jebem sestru? Nije bi svoje što. Slušaj, sad ću ti polupat sve, pičkali ti mater, sve do... Mršu pičku mater, što? Ti to meni? Jeste, Olizala dupe. jeste. Ko bilo? Mršu. Slušaj, Zorče. Slušaš me dobro? Slušam. Slušaš me dobro? Što mi to radiš? Ne radi mater ništa. Što mi radiš? Nikad me nisi voljela u životu. Nisam. Ostala si sa mnom samo zbog para. Što kažeš? Sve zbog para si radila. Šta sam radila? Sve to što si radila. A šta sam radila? Prcala si se. S kim? Sa mnom. S tobom? Ja. Ludačina. Ludačina. Rekao ti čome da mu vratiš 500 eura. Šta sam se čula s njim? Doći sad na kafu. Evo ti sad snimljeno sve iz policije, zove mene, ja sam priveden. Snimljeno je Kako? sve. Pa šta? Sigurno nazovi ovo što ti kažem broj da nazoveš snimljeno. Neću, ne zovem nikoga, ti jasno. Ko bilo jedna prostitutko. Neka sam. Sad ću ti jebati mamu sad kad dođem ja u kladionicu. A? Jeli? Alo? Alo. Čuješ? Čuješ me? Reci bre. Što si pijana opet? Stalno si pijana. Pa šta ću kad volim? Kad voliš da se jebeš. Volim. A rekao ti Plovak da će ti sašiti pesnicu što si ga grdila. A može, nek dođe slobodno kažem. Jedi sita govana. Marš. Popušiš mi kitu. A, Smrditi iz pizde. ne jedan, ne slep častice svojih godina. Popušiš. Slep će jedan.